I veliki pozdrav svim ljudi, moji maluksi, dobrodošli u moj novi video. U ovom videu želim da vam pokažem nešto što nikada ne biste trebali da padnete na ovo i nikada nemojte da pokušavate ovo i nemojte da slušate drugi ljude šta vam kažu. Uglavnom sad ću vam ispričati moju priču. Ali pre nego što krenemo da pričamo ovu priču, želim da vam kažem da obavezno lupite like na ovom klipu, hajmo da probamo određeni broj lajkova i želim da me zapratite svi, ali svi na Instagramu. Znači svako me bude zapratite dobit će pozdrav u narednom klipu, ja vam obećam. Tako da eto, ništa ljudi, znači šta se desilo. Uglavnom bio sam gledam čisto ono na TeamSpeaku, igrao malo Forta, znate, i dođe lik, nije mi baš nešto dobar prijatelj, znači ono skontali smo se skroz, upoznali se na TeamSpeaku, gledali smo ovo ono, i ja ga ono pitam, brate, kao, odakle ti Skull Trooper, kaže, ma kupio sam ja od jednog lika sa Facebooka. Ja pitam, kupio si, kaže, da, koliko si, prošlo kaže, ma jeftino, nešto ne mogu sad da ti pričam, ali ako ćeš, evo, poslije ti ja link, pa ti uđi, pogledaj šta sve imaju, brate, kupi nešto. Ja rekao, kao, ajde, pošalji mi, i ništa, lik mi poslao, i sada ćemo pustiti klip, kako se sve to izdešavalo, tako da, evo, pogledajte. Ok ljudi, upravo sad ću krenuti da mu se javim, napisat ću mu jedno toplo hej, da vidimo šta da će on odgovoriti, znači, aktiviram trenutno na Messengeru. To je veliki plus što se tiče njega, možda sam ga sad uhvatio ovo vreme da je aktivan trenutno. Ok, sinovo je poruku. Ok, piše nešto, pozdrav. Dobro. Ovako, sad ne znam šta je bilo pametno da mu napišem, ali napisat ćemo mu ovako. Ok, čuo sam da se baviš prodajem Fortnite akaunta, može, pošalji. Poslije ćemo mu ovo, pa ćemo vidjeti, ok, instant sin ovo je. Ovo me malo plaši, znači lik lupa instant sin. Ovo će da bude možda čak nešto dobro, možda čak nešto sjebano, vidjet ćemo. Ok, lik piše tipa 30 sekundi već, da imam jako dobri povolje naloge, vjerojatno mislim da kaže povoljne naloge. Ok, aj sad ćemo ga pitati ovako, mene zanima, napisat ću mene zanima da li imate account sa Skull Trooperom. I koliko bi otprilike koštao. Ok, znači odmah ćemo ga pitati da li ima account sa Skull Trooperom i koliko bi otprilike koštao. Zato što jednostavno ne želim da waste moje vreme, samo želim da dobijem taj viši account. Ok, piše, naravno 1500 dinara. 1500 dinara, OMG. Šta? Jebeno, ne mogu da... 1500 dinara! Jebeno, ne verujem. 1500 dinara! Fortnite account sa Skull Trooperom na njemu. 1500 dinara. Jebeno ne verujem ljudi. Ne verujem, ok sinove, da vidimo šta će napisati. Znate kako ćemo reći? Sad ćemo reći kako primaš uplate. Znači ja ću odmah ovo da kupim, znači odmah uplate. Kako primaš uplate? PSN žiro račun i Paypal, ok mogu preko žiro računa, ok mogu preko žiro računa. Pošalji mi informacije. Ok, nek mi pošli informacije zato što je sad trenutno, ok, sad je trenutno 7 sati, ja bi do 9 sati mogao da odem do pošte. Otišao bi ja trenutno do pošte do 9 i odmah bi uplatio to. Samo sačekam da mi pošli informacije, znači ljudi ja se toliko tresam, znači ne mogu da verujem da ću stvarno dobijem Skull Trooper account za 1500 dinara, to je nekih 10 eura, ja mislim, sad vidite na kraju koliko je tačno sada u eurima, ali ja ne verujem, znači za 1500 dinara je jebeni Skull Trooper account. Ok, poslao mi je, aha, ovo sad vjerovatno neće vidjeti zašto su to njegove informacije, ništa, napisat ću mu, idem do pošte da uplatim. Ok, napisat ću idem do pošte da uplatim, tako da ljudi, ja sad idem do pošte i ja se vraćam nazad, tačnije nastavit ću da snimam kad budem uplatiti, kad mi on bude napisao poruku da je uplata stigla, samo ću ga pitati da li ćeš mi javiti kad je uplata stigla. Ok, pitao sam ga da li će mi javiti kad je uplata stigla zato što želim da znam da li će mi on javiti ili ću ja jednostavno morati da mu slikam uplatnicu, ali sad javit ću ja, ok, znači on će javiti. Ok ljudi, ništa, on će javiti, tako da odo sad do pošte pa ćemo se mi čuti kad uplata bude. Ok, dobio sam poruku, uplata je stigla, 1.22 je trenutno ljudi. 1.22 i rekao je da je uplata stigla. Ok, znači prošlo je nekih, šta znam, 3 sata, ja sam dotle igrao Fortnite. Ok, uplata je stigla, sad ću napisati, možeš li mi poslati informacije? Jer mora da mi pošle informacije da bi ušao na account. Ok, opet instant sin, znači veliki plus za njega, zašto insta sinuje.
Ok, dobio sam email i šifru, naravno vi ne možete da vidite email i šifru zato što ovaj account sam ja uzeo i ne bi bilo super da ja vama dam na primjer taj account zašto sam platio svojim novcem. Ok, znači šifra, ok, sada idemo da testiramo, pa hajmo da mi uđemo na taj account i da vidimo u stvari šta sve ima. Znači ja palim Epic Games Launcher i hajmo da vidimo. Pogledajte, Cool Trooper, šta je ovo fresh, ok, samo sekunda, daj ćemo ići, daj uđi vamo skinove. Ghoul Trooper, ne mogu da verujem, Skull Trooper, šta je ovo, brate, pogledajte, gledajte ovaj skin, Recon Expert, ne mogu da verujem, pogledajte vi ove ekseve, ovo je iz prve sezone, bukvalno, ne mogu da verujem, idem da mu kažem da sam previše zahvalan. Ok, napisao sam ovako, zašto sam sad previše hypan, kao što vidite dobili smo Skull Trooper fucking account za samo 1000 dinara, što je negde oko 10-12 eura, ja ne mogu da verujem, omega ne verujem, hvala ti do neba, znači brate ako gledaš ovaj klip, hvala ti jebeno do neba. Ok, napisao poruku, što kaže, ništa, prvo sam hteo da te prevarim, ali sam vidio da si youtuber i da bi me otkrio svima, tako da uživo, evo ti mail za verifikaciju. Šta? Lik je upravo hteo da me skemuje. Upravo je hteo da me prevari, a ja ovo sve snimam, ok, on ne zna da ja snimam, tako da ću sad napisati jednostavno, ne zanimam da li će on preveriti, samo nek mi da mail za verifikaciju da mogu da prihvatim, ne zanima me, samo mi pošalji mail za verifikaciju. Znači jednostavno ne zanima, ja ću otvoriti mail odmah ovdje gore kod mene, mail. Ok, da sam otvorio da se doda i samo da vidim, ok, on mi je već poslao poruku, čujem, aha evo ga, Minecraft 2005 šifra, Roblox 213, ok, samo da kopiram ovaj Minecraft 2005, next, password, šta je rekao, Roblox 213, next, wrong password, verovatno nisam dobro kopirao, samo sekunda. Roblox 213, evo sad sam kopirao i paste next. O ne radi, brate. Da li me je lik upravo prevario? Ovo ne radi. Šta se dešava? Šta je ovo? Alo, da li si tu? Alo, šta je ovo? Bre, šta je više ovo? Ovdje sam se sad iznervirao, ljudi, znači, kao što vidite sami, previše sam se iznervirao, još mi nije sinovo, znači, do sada je sve vrijeme instant sinovo, sad odjednom kao, ne sinem, da, odlučio sam, ok, sinovo je, ok, piše, ovo je scam, šta? Lik me skemao, upravo me lik skemao, direktno ovdje ispred kamere. Ok, bitno je da ja imam sve ovo snimljeno, ali ne mogu da verujem da me lik skemao. Ne možete da odgovorite na ovaj razgovor. Pa bravo. Još me i blokirao me. Pa ja ne mogu da verujem. Znači plus sam dobio scam i blok. I još sam izgubio svoje pare. Pa ja ne mogu da verujem. Gdje ide? I ok, šta imamo zaključak? Znači zaključak je da nikada ne kupujete Fortnite accounte od stranaca, osim ako niste 100% sigurni da će vam on dati ono što ste i vi tražili. Znači uglavnom ja sam ovdje ispod debilčina velika zato što sam se vidio sam da je toliko jeftino, znači za 1500 dinara, da ima za 1500 dinara se dobije Skull Trooper account što nekih 10 eura, pa to je nemoguće. Znači eto ljudi, to ste skontali, znači nemojte nikada kupati, znači nije sad meni što sam ja platio 1500 dinara, nego fore da vi ne padete na ovu foru, znači imate dole link Facebook od ovog lika i hoćete da ga svi blokirate, da ga prijavite, da mu se ugasi account, da ne bi skamovao još ljudi, on ko zna koliko ljudi skamovao, tako da eto, nemojte da padate na ove fore, a mi se vidimo veoma brzo.